Zdravo Simba, ovo je pas čije ime ne znam, ali je jedan mnogo dobar pas. Prišao sam samo iz jedne namere da bi ga malo pomazio, međutim, on je ležao na jednoj gljivi koju ja nisam video od njega dok se on nije pomerio. Tako da mi on ukazao na tu gljivu. Uživajte u ostatku videoklipa i u ovom prelepom psu. Dođi kod mene. Ajde, dođi. Čekaj se. Dođi. Dakle, dok sam ga zvao, slučajno sam ugledao ovu malu gljivu. Butyribolitus uskuroseus. Dođi, otkrio si mi gljivu, čoveče. Ja sam tebe teo da slikam. Teo sam da slikam psa, ali mi je pas pokazao nešto neverovatno. A ne znam šta je ovo, neka gljiva. Pogledajte, čoveče. Svemu sudeći, ovde se radi o gljivi koja počinje sa bojom šešira od roze prema tamno smeđim, brown, crvenkastim, malinastim bojama. I koja ima držku takođe, koja je na dnu poprskana tom istom bojom, dok u vrhu drške nema i ima samo u vrhu ima mrežicu. Lep čovec. Ima lep i ugodan miris. Šta je ovo, čovec? Sad, kako da ga kidam, malo mnogo. Verovali ili ne, ona mi se posle skidala kad sam hteo malo da je pogledam bliže. Ali šta je tu? Ovo je retka gljiva. Ne bere se otprilike zato što je retka, ali je takođe jedna od lepih i ukusnih gljiva poput vrganja. Ova gljiva plavi kada se pipnu njene cevčice i takođe po preseku poplavi u gornji deo šešira. Ima neobičnu crvenu boju. Dođi kod mene. Ajde da te vodim kući. Dođi. Čekaj da vidimo psa, da se pozdravimo sa psom. Dođi. Opa. Dođi. Zdravo, daj mi šapu, daj. Daj, nećemo, daj. Da, vidi kako je dobar. Daj šapu, joj, što si lep, joj, što si lep. Kako si ti meni lep, vidi, čekaj da vidim. Čekaj, vidi kako je lep, vidi kako je lep, vidi kako ima. Vidi to, gledaj, čekaj da vidimo. Čekaj da vidimo. Wow, kakve zube ima. Dođi. Jao, kakav pas, kakav, samo vidite, pošto, wow, što sam strašan, pa sam lep, pa sam velik, pa sam ovakav, onakav, ma kakve mačke, ne priznajemo mačke uopšte, ne. Samo pse, tako da vidimo. Tiko. Otkinu se. Koliko ima crvenu boju, ovo je redak verovatno, možda nije, ne znam. Ima crvenkastu boju svud redom, samo što nisam trebao da ga kidam. To jest.
počinje da plavi. Wow, gospodine, gospodine pas, gospodine pas, gospodine pas, gospodin pas, gospodin pas, gospodin pas, kako je lijep gospodin pas, kako je lijep gospodin pas, kako je vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga, wow, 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 wow. Evo ga, poplave. Znači poplave. Samo u gornjem delu. Crvenu, crvenu boju na držci, na žutoj osnovi. I jako izraženu crvenu boju. Da. To je to. Ne, to se ne jede. Ja snimam pečurku. A čiji je ovaj drug?